Polazak u prvi razred osnovne škole veoma je bitan događaj za svako dete, ali i članove porodice. Polaskom u školu dete menja svoje navike i način života, uključuje se u jednu novu sredinu u kojoj vladaju poseban red i disciplina i osnovu njegove aktivnosti ne čini više igra, već plansko sticanje navika, znanja i veština. Ove godine osnovnu školu Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi upisalo je 137 đaka prvaka koji će biti raspoređeni u pet odeljenja, što je svakako manje nego lane kada je u istu upisano 165 učenika. Uz muzički program, brojne recitale i školsku himnu, dobrodošlicu mališanima koji su došli na prijem u pratnji roditelja poželeli su njihovi stariji drugari, osoblje i direktorka škole. Kada govorimo o higijeni, osoblje ove škole preduzelo je sve potrebne mere kako bi đaci i nastavnici bili što bezbedniji. Sve je još i od prošle godine ostalo isto. Znači, u svakoj učionici imamo sredstvo za dezinfekciju ruku, dezobarijere su na ulazu, na svakom ulazu u zgradu i naravno poštovanje nošenja maski, tako da ćemo o tome najviše i brinuti sa početkom ove školske godine. Uzbuđenje roditelja je prisutno, a svi se nadaju da će program nastave ostati nepromenjen, te da će časovi nastaviti da se održavaju po klasičnom modelu. Prvo dete, tako da jesmo, veoma smo uzbuđeni, spremni, nadam se i tako. A recite mi, da li se možda plašite zbog celokupne situacije, da li ste za ovaj model časova ili ste ipak za online? Za ovaj model časova smo, ne plašimo se i spremni smo. Prosto se nadam da ono što je ranije bilo, neće se ponoviti, neće da bude u toj meri kao što je bilo. Prosto da oni krenu da nastave onako kao što je bilo i ranije. Smatram da nam je ovo bolje za decu, zbog socijalizacije, da čas traje 45 minuta, zato što se onda postigne ono što je planirano, deca se posveti više vremena i onako da kažem, normalna je situacija, normalan rad. I mislim da svima odgovara ovo. A ako se budemo pazili, poštovali mere, mislim da možemo sprečiti i širenje epidemije. Opština Stara Pazova nastoji da učenicima osigura što bolje uslove za školovanje, te tako ove kao i prethodnih godina obezbedila besplatne udžbenike za sve prvake. Mališanima će se nastave prve nedelje sastojati od po 2 časa dnevno, dok će se narednih nedelja taj broj povećavati.